Mali reptor spasava T-Rexa. Tako mi je dosadno. Uvek se igram sam. Znam. Idem u šumu da nađem neke drugare. Mali reptor osvrtao se na sve strane da pronađe prijatelje. Biće super kad ih nađem. Možemo zajedno da kome to budi od ove dosadne dečurlije ne možeš ni da dremneš. E, izvinite, ja vas nisam video. Tražim... Briga mene šta tražiš. Gledaj kuda ideš. Najbolje bi bilo da te sad pojedem. Da ne dosađuješ više po šumi. Ali ja sam mršav i žilav. Mogu samo da vam se zaglavim u neki zub. To si u pravu. Jesi malo žgoljav. A što mi ne bismo bili prijatelji? Ja sam baš pošao da tražim društvo. Ha, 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 ha. Ti ja drugari. Ma nema šanse. Briši mrvice. Kad bi ti bio u nevolji, ja bih ti rado pomogao. Ma kako da ne? Mali Reptor spašava Tireksa. Ne budi smešan. Ajde sad. Pusti me da spavam dok se nisam predomislio. Mali Reptor pokunjeno ode dalje. Uh, Tireks je baš nezgodan kada je sanjiv. A mogli smo lepo da se igramo. Nema veze, naći ću već nekog. Za to vreme, dok je Tireks dremao, prišunjaše mu se lovci i uhvatiše ga u mrežu. Šta je sad ovo? A, ne mogu da mrdnem! U pomoć! Uhu, Kakav ulov! Biće ovo velika gozba! U pomoć! U. Čini mi se da čujem glas mog prijatelja Tireksa. U pomoć! Zvuči kao da je u nevolji. Moram da mu pomognem. U pomoć! Došao si da se smiješ mojoj nevolji. Bolje beži, maleni. Dok nisu i tebe uhvatili. Ne bojim se ja! Zar sme neko da dira mog druga? Budi miran, možda mogu da izgrickam tu mrežu. Možda. Pokušaj. Mali reptor strpljivo je grickao mrežu. Ajde, mali ne požuri. Možda se lovci već vraćaju. Ne brini, još samo malo. Evo, gotovo je. Sad si slobodan. Požurite, T-rex je blizu. Čemu žurba? Vezali smo ga kao salamu. <laughs> u pomoć, bežite! se ko može! Prvo žene i deca! <laughs> pa ovo je bilo super! Rekao sam ti da ti i ja možemo dobro da se zabavljamo. Bio si u pravu, maleni. Dobar drug ti uvek treba. Hvala ti što si mi spasio život. Nije to ništa, nego hoćeš li još nekada se ovako igramo? Naravno. Svrati kad god ti bude dosadno. Vidimo se prijatelju. Zdravo mali prijatelju.